Pozdrav za sve gledalce YouTube kanala Električar 1. U današnjem videu predstavit ću vam nešto što na divan način opisuje moju profesionalnu karijeru u tehničkoj i pedagoškoj sferi. Za mene je to nešto veliko i impozantno, zato vas molim da ovaj video odgledate do samog kraja. Ovde ispred mene nalazi se knjiga o Arduinu koja objedinjuje prethodne dve objavljene na ovom YouTube kanalu. A sada, Veljko, molim te, predstavi ovu knjigu i obrazloži nam zbog čega je ona u stvari nastala. Hvala vam puno, profesore, na najavi. Pre svega želeo bih da se zahvalim svima koji prate moj rad, koji i svima onima koji su kupili moje knjige. Vaša podrška mi je jednostavno veliki vetar u leđa da nastavim da se bavim ovim. Pored toga, želeo bih da se pohvalim time da je velika količina, oko 36% knjiga završilo van Balkana, dakle u Španiji, u Nemačkoj, u Švajcarskoj, Engleskoj. Još uvek nismo probili Evropu, ali nadam se da će to biti što pre. Zaista je jedno veliko interesovanje za knjige i to interesovanje najviše se ogleda u kupovini celog kompleta knjiga. Mislim da sam imao samo dve porudžbine za zasebne knjige, ili su naručili teoriju, ili su naručili šeme, tako da sam ja jednostavno na zahtev svojih kupaca napravio objedinjeno izdanje same knjige, koje možete vidjeti ovde. Dakle, to je apsolutno ista knjiga kao i ove prethodne dve koje smo do sada prikazali, samo je spakovana u jedne korice. Takođe bih želeo da se zahvalim i svim srednjim školama koje su kupile moje knjige. To mi je nekako posebno drago. Te srednje škole nisu samo u Srbiji, već i na Balkanu i koriste se u edukaciji koja se tiče programiranja upravo Arduino mikrokontrolera. Tako da sam na to posebno ponosan i želeo bih isto ovim putem da se zahvalim svim srednjim školama koji su kupili moje knjige. Što se tiče same knjige, kao što sam već rekao, nema nikakve razlika u odnosu na prethodne dve koje smo prikazali. Vidjet ćete negde, naravno, ako kupite knjige, na negde oko 130. strane je jasno označeno od kada počinje knjiga sa šemama, a na početku je naravno knjiga sa teorijom, jer dok ne pređete teoriju, ne možete da pređete na šeme. Isto je jedan od razloga zbog čega smo se odlučili da napravimo objedinjeno izdanje je iz čisto praktičnih razloga. Kada kupite ovu knjigu, vi ukoliko se nalazite u delu sa šemama, vi vrlo lako možete se vratiti nazad pa da pogledate nešto iz teorije ukoliko ste propustili, a ovako sa dve knjige jednostavno je malo je teže, jer imate dve knjige, pa onda gde beše ova prva knjiga, pa onda tu nastaje mali problem. Tako da je ovo nekako praktičnije i bolje za snalaženje. Naravno, to ne znači da smo odustali od prodaje posebnih knjiga, tako da ukoliko neko želi, apsolutno postoji ta mogućnost da se naruče dve knjige, dakle knjiga sa teorijom i knjiga sa šemama. Ova knjiga je u opticaju već nekih nedelju dana, tako da su neki dobili ovu knjigu, a pogotovo oni koji su naručivali iz inostranstva, jer je nekako praktičnije za pakovanje i za transport. Takođe, želeo bih da se izvinim i svima onima kojima je knjiga možda malo kasnila, a razlog za to kašnjenje je upravo ta velika potražnja. Dešavalo mi se da dođe jedan ceo paket knjiga koje ne stignem uopšte da donesem kući, već jednostavno samo spakujem i nosim odmah u poštu i onda mi bukvalno ni jedna knjiga ne ostane kod kuće. Tako da, eto, još jednom bih želeo da se izvinim svim onima koji su malo duže čekali knjige. To bi u principu bilo to što se tiče mene. Još jednom veliko hvala za svu podršku koju mi dajete i to bi bilo to. Pozdrav.
Veljko, hvala na izdvojenom vremenu i divnom predstavljanju ove knjige. Dragi gledaoci, videli ste da od sada možete da poručite i objedinjeno izdanje knjige o Arduinu. Kontakti su u opisu ispod ovog videa. A sada, dragi gledaoci, nameće se logično i prirodno pitanje: kakve veze to, Danko, ima sa tvojom profesionalnom karijerom u tehničkoj i pedagoškoj sferi? Odgovor na to pitanje leži odmah iza prve korice. Pa da pogledamo. Dragom profesoru Danku Andrijaniću, teško je i dugo mi je trebalo pronaći prave reči koje će dočarati zahvalnost koju osjećam prema vama. Vaša vera u mene, vaša neiscrpna podrška i stalno ohrabrivanje dadoše mi vetar u leđa da napišem ovu knjigu. Bez vas ova knjiga ne bi nikada ugledala svetlost dana. Vaša ličnost, stručnost i predanost nauci zauvek će ostati urezana u meni kao inspiracija i cilj da budem bolji. Vaša sposobnost da podučavate, da prenosite kompleksne koncepte na način koji je svima razumljiv, je veoma retka i vredna pomena. Stoga, sa iskrenom zahvalnošću želim da vam se zahvalim na svemu što ste učinili za mene. Vaše prisustvo u mom životu smatram velikom privilegijom. S najdubljim poštovanjem, Veljko Aleksić, 15. decembar 2023. Hvala što ste gledali ovaj video. Podelite ga vašim prijateljima, pozovite ih da se prijave na YouTube kanal Električar 1. Do narednog videa, mnogo vas pozdravljam.